Gospodine Tošiću, kad se izgubi cilj, kad se izgubi ideja, kad se izgubi smisao, kad je u pitanju fudbalska igra, onda to izgleda ovako kako izgleda. Vaši fudbaleri danas nisu smogli snage da se vladaju ne ovako slabu ekipu kako je to pričin. Kakav je tim očin, ja vas potpuno razumem i moj savjet je nemojte da se sekirate glavu gore, idemo dalje. Igraće se fudbal u Pirotu. Dobro, kao što ste rekli, fudbal će nastaviti da se igra u ovom gradu. Mi smo dali svoj, ja bih rekao da je ovo maksimum od ove ekipe, znači posle svih stvari koje su se izdešavale i posle na kraju krajeva toga što mi imamo 10 igrača u slučajnici prvog tima, mislim da je ovo maksimum maksimuma, da mi više iz ove ekipe ne možemo da izvučemo i samo možemo da se nadamo da ćemo zdravi da dočekamo kraj ovog prvenstva i letos prestoji nešto što ja mislim da je neizbežno, neke promjene igračke, stručne i tako dalje. Fudbalere na jedan način možemo da razumemo to kad izgube to što sam rekao na početku, snagu, volju, međutim čini se da je njihovo ponašanje i danas, a i u nekim drugim situacijama za kritiku. Da, mi imamo sad tu jednu situaciju, mislim, ajde da ne iznesem to ništa u javnost, to ćemo od sutra već raspraviti između sebe. Malo sam ja sad u nezavidnoj poziciji, jer imam 10 igrača, ja sad ne mogu nikoga da kazim, ako kazim nekog, skačem sam sebi u stomak, ostajemo bez ekipe, tako da, a omladinci igraju, tako da veoma je teško izbalansirati ovu situaciju i... Ali šta je tu, nećemo da kukamo, nego idemo dalje, znači glava gore, kao što ste rekli, i guramo do kraja. Dostojanstvo i ugled Radničkog i čast Radničkog mora se sačuva. Tako je, to je pre svega. Znači to smo i pokazali prošle godine, kad je nekoliko igrača odstranjeno, vidjet ćemo i ove godine kako će to da se završi. Ponovo, idemo dalje, glavu gore. Idemo dalje, tako je.